ja sam gledao, i posljedno uopšte klip, i danas sam ja gledao malo kontrolnu tablu svog kanala i ja sam se toliko iznenadio. Znači, brate, 1500 pregleda zadnjih 28 dana. Zašto toliko pregleda imam? Zašto moj kanal je sranje, brate? Moj kanal je sranje. Zašto će mi toliko pregleda? I kad sam pogledala, sad ću vam pokazati moje preglede, skroz preglede. Znači, gledao sam najgledaniji i pogledao sam kako dobiti Robux besplatno 3000 pregleda. I ja sam se toliko retardirano, brate, 3000 pregleda. Zašto gledate ovaj klip? Znam da radi, ali treba vam t-shirt, brate. To radi na iPhone, samo na iPhone, ili vam treba admin u grupi. Ja bih vam preporučio da idete u grupe za besplatne admine, idete tako. Ili da imate 150 grupa. Znači, brate, zašto će toliko pregledano? Ovo je jedan klip. Ovo nije toliko popularno. 5 dislike, to je jako dobro. Nema puno. Što je zadnjih 28 dana 50 pregleda. Zašto dobijem toliko pregleda? Aha, da, imam puno klipa. Znači, ovi drugi su jadni klipovi, brate. Jadni su svi drugi. Jadni su, gledajte ovo, jadno. Ovo je jedini dobar klip koji nije toliko jadan. Sjećam se onog dana kad sam koristio ovo ovdje, brate. Oh my god. Sad ću vam pokazati još nešto čudno kod moj kanala. Idemo da gledamo malo Atlantiku. Ja ću da se odreko. Iznerviram prvi prikaz u realnom vremenu. 48 sata, dobro, 4 pregleda. Moj kanal je onako jadan. Vreme gledanja minuta. Neko je gledao, mene je 1310 minuta. Ko je to gledao? Znači, nemoguće, brate. Neko me gledao, polovina vas me gleda više od 20 minuta, znači pola sata. Zašto me gledate toliko dugo, brate? Znači, moj kanal je dosadan. Neko me gledao skoro od 80 minuta. Koji je ovaj retard? Brate, ću ga subam. Samo napiši ko je to. Ako me toliko gleda, ima da ga subam, brate. Idemo lajkam polovinu klipova. Mnogo klipova. Dobro, poslanih 77% ljudi mi lajka klipove. Da imamo neprijavljeni. Znači, ako si ti onaj koji je neprijavljen i da imaš kanal, brate, subobite sad. Ne, prijavljeni. 2% ljudi me gledaju prijavljeno. Da vidimo to. Samo da znate da se subite na kanal, brate, da stignemo do tih 100 suba, radim specijal tad. Najpopularniji video snimci posljednjih 28 dana. Pesma Muffin, glupi roboti mi pred... Zašto to gledate Simi, vrat? Ovo su svi klipovi koji su jako starivih. Prikazi 8020... Neću da gledam ovo. Stopa učest na 15%, ovo super će dobijem 50 evra. Ovo se penja, pa i za kamata se penja se na 100. Znači, čekaj, ko je to 27. januar? Februar. Ima da snimam po januaru 27. i februarom 3. Samo da znate, da mi kažete to da radim. Zato što mi se tad povećavalo puno. Ovo sam mi se još više povećavalo. Ako sam tu, 19. Dobro, 19,5%. Pregleda, to je dobro. Da imamo publiku, pol muški, samo muškarci gledaju, to je jako dobro, ok. Ova je jako čudna. O dobro, svako piše da ima 50 godina. Gledaju me Hrvati, pozdrav za svako ko me gleda iz bilo koje zemlje. Najpopularniji jezici titla engleski. Da li imam engleski? Da, u Muffin pesmu imam engleski, to je super. Ovo nije toliko nice. I da, znači, jako mi dobro ide kanal, idemo da pravimo još nešto. I sad sam pogledala da vidim samo ovo, kako mi ide ovaj najnovi klip i dobro mi ide. Znači, već se uploadalo pre nekoliko minuta. Samo da znate, udarite taj sub, znači, treba da udarimo tih 100 suba, ima onda da subam svakog živog skoro.
Ja, nemoguće da subam 75. 100 ljudi da subam. Pokušat ću najmanje 50 ljudi da subam, znači 50% vas će biti subano, koji mene su subali. Samo pišite komentare, ne stavite da pišete komentare dole, a to što ću da vas subam. I ja subam, brate, napišite sub za sub, subat ću vas. Ja ću svakog subam, brate, ja nisam onakav youtuber koji ne suba drugi ljude, ne. Samo da me vi subate. To je to od klipa, ako vam se sviđa, ne morate da bacite like, ovo samo gledamo kako nam ide YouTube kanal, ide nam jako dobro. I ako vam se sviđa klip, komentarišite, subajte se i čao.